Iako ti me podsjeti, kada smo bili na promociji u Smederevu, gospodin je napravio jako lepu paralelu u pitanju na čas i časa. Yes. Jako lepu paralelu sa Desankom Maksimović, odnosno sa tim šta je bilo u ono neko vreme, ranije, a kako se danas, kako stariji vole da kažu, ovi mladi ponašaju. Desanka je govorila ne, nemoj mi prići, a Jelena Mlaćirić u svojoj pesmi, koja takođe govori o nekoj čežnji, evo kako se izjasnila. Ne časi časa. Obećah da ću te čekati do kraja sveta. I duže. Do kraja vremena. I dalje. Ne, to nije uže. To sam videla od one u bajici. To je pletenica da je spusti, da se uz nju popneš, do čardaka, do oblaka, do mene, kad zaspu sene, a jutra se stidom zarumene. I kad pođeš, ponesi mi nešto lepo, svilene bombone volim, ili fino upakovanu čipku ili bisere. Sebe mi donesi. Donesi mi sebe u izobilju. Samo to. A šta ću ja za to vreme? Kockaću se s požudom. Flertovaću s ponudom ne jednom pijanih prosaca, utopista. Preskakaću želje i strasti. Kao nomad lastiš u visini kukova. Malo ću vreme krasti, malo svinjske masti u devet voda proprane da bome na grudi utrljati, da se ne čuje kako svira dok uzdiše. Možda me i neko ludilo iznenadi, tu sam tanka. Aj ti, brate, požuri, ne zovem se Penelopa i ne računa se ako otežeš namerno. Eto, to je bila ta paralela, držala nas je čežnja i na kraju je bilo, ajde više dođi. Dosta smo